Posle 4 dana rasprave, poslanici Republičkog parlamenta odbili su predlog opozicije da se u Srbiji zabrane istraživanja i eksploatacija litijuma i bora. Vlast poziva opoziciju da ne širi paniku među ljudima, govoreći im neistinite informacije. Opozicija odgovara da se litijum u Srbiji neće kopati. Mogu li vladajuće i opozicione stranke pronaći minimalan konsenzus oko ovog pitanja ili će u periodu pred nama tek uzavrati situacija u Srbiji? Šta će se dalje dešavati sa projektom Jadar? Hoće li struka uspeti da razveje sumnje u ovaj projekat? O svemu ovome danas razgovaramo u Ranku, a moji gosti su Nebojša Obrknežev, magistar naftno-gasnog inženjerstva, i Jovan Janjić, narodni poslanik. Hvala vam što ste došli. Dobar dan vam želim. Dobro jutro i hvala na pozivu. I 4 dana rasprave na predlog opozicije da se zabrane istraživanje i rudarenje litijuma i bora. Aj prvo da vas pitam, jeste očekivali ovakav rezultat? Ja sam 4 dana pratio pomno skupštinu i očekivao sam stvarno od opozicije da će tokom celokupnog ovog vremena imala je vreme da se spremi stručno, bukvalno stručno da izuči knjige i da nađe možda neku argumentaciju koja bi bila u njoj u korist, a druga stvar, nešto novo, da ne bude stalno ponavljanje jedno te istih fraza. I 4 dana, zapravo kada je bila sednica i o rebalansu, non stop jedno te iste fraze su govorene. Ništa novo apsolutno nismo mogli da čujemo, niti iz jedne opozicione poslaničke grupe. I nekako je to više bilo zamaranje da svaki put i ministarka Dubravka Đedović i poslanici vladajuće koalicije jedno te isto moraju da odgovaraju na jedno te isto postavljanje, ne pitanja, nego to su konstatacije, teorija, zavera. I niko ne ulazi uopšte stručno u to. Došli smo do situacije da su se čitala tamo određena pisma ljudi koji nastupaju u javnosti, koji nemaju apsolutno veze sa samom strukom. Govorimo o ginekolozima, govorimo o profesorima na Šumarskom fakultetu, govorimo o stručnim saradnicima na Hemijskom fakultetu. Niko apsolutno nije tu nešto po pitanju samog rudarstva, eksploatacije govorio. I ako govorimo konkretno o nekoj zabrani, ja to još do sada na svetu nisam video. Dakle, mi prvo moramo da znamo da se bor, kao bor, odnosno borne rude, u Srbiji eksploatišu ljudi već preko 100 godina. Samo ni to niko nije spominjao. Vi, na primjer, u ibarskim rudnicima, vi tamo vadite ugalj kao ugalj, ali vadite još dve rude koje imaju bor. To su haulit i kalemanit. I ja kad bih vam sada izgovorio celu tu hemijsku oznaku tih ruda, ja mislim da bi se ljudi uplašili, bukvalno, koji nas slušaju. Nemojte, nije mi hemija nikad išla, ali... Šta kažete? Kažem, nije mi hemija nikad išla, nemojte ni sad, nemojte ni mene da znam. Ali samo kažem kao primer, dakle, to postoji kod nas više od 100 godina. I ono što je zanimljivo, ako mi samo dopustiš, dakle, 1877. godine, engleska kompanija je tada istraživala na prostoru grada Kraljeva. 1877. godine. Oko 1900. i neke godine zapravo kreće eksploatacija i uglja i samih tih bora. Znači još pre 150 godina. Tada govorimo o stranim kompanijama koje su istraživale na prostoru tadašnje Srbije, kako god nazivila ona bila. I vi jeste li očekivali onakav ishod? I pitam vas, i poslanica Danijela Nestorović je tražila da se ovom predlogu glasa javnom prozivkom, je li tako? To je tražila. Odbačen je predlog, ali šta bi ta mogućnost promenila? Evo, to mi nije jasno. Šta bi se time desilo ako bi se prozivkom glasalo? Pa ne znam šta je misla poslanica Danijela, ali pretpostavljam, i kako je govoreno o sednici, da u stvari svaki poslanik preuzme ličnu odgovornost i da se zna u budućnosti ko je kako glasao u ovom odsutnom trenutku kad je trebalo se izjasniti po ovom pitanju. To je to nama građanima važno. Jer, samo da završim pitanje. Pa dosta je više zamena teza. Znate, svi se, kad treba, svi se povode nekim političkim ciljima. Daću vam vreme. Samo želim da shvatim i da stvorim sliku. Vas je tamo 250. Birani ste. Jeste. Samim tim kad ste položili zakletvu, vi ste nama odgovorni. Naravno. Vi odgovarate ovo. A šta mi znači sad ponovo da vi prozivkom kažete jesam, nisam? Nek ostane da se zna pod imenom i prezimenom ko je kako se izjasnio. Ja lično se ne stidim svoga stava.
uvek kada iznesem i odgovorno ga iznosi. I pretpostavljam, mnogi poslanici tako rade, ali sam isto tako uveren da mnogi ne rade tako. Evo, pogledajte strukturu poslanika i izanalizirajte, pa ćete vidjeti. Imate jednu grupu ljudi koji, kako se vlast menja, oni prelaze iz stranku u stranku i uvek su oni najbučniji i najglasniji zagovornik u tom. Pa nažalost, pa dakle, ali ne možete, evo, recite vi, ako ste sada za, nemojte sutra reći da ste protiv i preuzmite odgovornost za to što ste govorili. Ovo je zaista ozbiljno pitanje. Znate, ne može niko, tiče se života i zdravlja ljudi, nacionalnih interesa. Ne može se tako olako prelaziti preko toga. Normalan čovjek ne može biti protiv interesa svoje zemlje. Niko normalan. A ja sebe smatram takvim i kao doktora nauka, bez obzira što me ne potpisujete tako, i kao potpredsjednika Narodne skupštine, i javnog radnika i mnogo čega drugog. Razumijete, meni ne može niko ništa da kaže da sam se negde ogrešio u moju državu, u moju zemlju. Razumijete? Ali ja sam protiv kopanja litijuma, ja sam iz rođen u Rađevini, školovao se u Jadru, to je moj zavičaj. Ja znam svaku stopu te zemlje i znam šta to znači i kakve mogu biti posljedice. Ovde su veliki rizici. Niko ne spori rudarenja, pa ceo moj kraj je izbušen rudarenjem Stolice, Zajača i tako dalje, mnogo i napuštenih rudnika. A jeste bili i tada protiv? Molim? Jeste bili protiv? Tad nisam bio ni rođen. Dobro, ali... Da se otvaramo, naravno. Ovdje je, zašto? Sačekajte sada, pitajte se me pa da kažemo. Znate, kad govorimo o rudniku, rudarenju litijuma, o vađenju preradi litijuma, znate, onda moramo imati u vidu, pošto mi nemamo ta iskustva u Srbiji, ali imaju mnoga iskustva, imaju mnoga u svetu. Ono što je činjenica, litijum se nigde ne vadi, bar do sada, u naseljenim mestima, nego uvek tamo u pustinjama. Sada se govori, govori se neka činjenica, eto, kaže, otvara se rudnik u Finskoj, kaže, nadomak 3 km nadomak centra grada. Znate, to nije tačno. On nije otvoren, toga rudnika nema. Njegovo odlaganje se dugo odlaže upravo zbog finskih strogih zatvora o zaštiti životne sredine. I to je, stalno se odlaže. Sad je posljednja najava da će biti otvoren 2025. godine. Ali je sasvim druge su okolnosti tamo nego što bi trebalo ovde u Jadru. Razumete? Ali čekajte. A koje su druge okolnosti, izvinite ako mogu da pitam? Ajde, ko pita? Ne, ajde, gost ima prednost, pa ću ja da vas pitan šta ste... Koje su druge okolnosti u odnosu na sam Jadar? Drugo, to gde se otvara kod tog mesta zove se Kaustinen. To je to malo mesto, ima 4300 stanovnika. To je na niskoj nadmorskoj visini. To je Finska, inače, zemlja jezera i šuma. Dakle, tu ono ne može da ostavi neke posledice. Ja sam sve to, vaše izlaganje u skupštini, sve sam poslušao vrlo pomno. 400 km, da. Razumete, od najvećih grada, od Helsinki, a i drugih većih gradova. Drugo, vodotokovi ne idu prema tim velikim gradovima, ne ugrožavaju iz te strane. Drugo, oni su, ovi gradovi, svi drugi su na većoj nadmorskoj visini. Dakle, ne mogu biti, ili u neko ozbiljno, ne mogu biti ugroženi od ovoga. 4 puta je tamo namerena manja eksploatacija litijuma nego što bi bila u Jadru. Dakle, sve to govori da ne može biti isti intenzitet štete koji bi, ili tamo, da li će biti neki manji, ali bez obzira, kaže, vidite, i tamo se opiru otvaranju od toga rudnika. Dakle, nije otvoren, ne može se porediti sa ovim mogućim otvaranjem rudnika u Jadru. Dobro. I ono je odloženo za 25. Odlaže se stalno. Prema posljednjim informacijama, trebalo bi sljedeće godine da bude otvoren, da li hoće ili neće, to ćemo vidjeti. I to je idealno. Jedino mesto... Pazite sad ovo. Da. Znači, mi sad govorimo o nekom potencijalnom zakonu koje treba da se usvoji da se zabrani istraživanje, iskopavanje bora i litijuma. Za bor već se eksploatiš. To znači da vi ne dozvoljavate ni studija da se izradi. Nacrt studija što je urađen, to su parametri koje su oni posjedovali do 2020. godine. Određeni parametri, u nekoliko emisijama sam objašnjavao, mogu da se menjaju umeđu vremenu. Ne daj Bože da se tamo desio neki zemljotres, automatski tektonika tla nije ista. Dakle, vi ste rekli za ovu javnu prozivku da svako snosi svoju odgovornost, odnosno u tom momentu kako je glasao. Ali ono što je vrlo zanimljivo i oni koji su protiv bili zapravo vladajuća, odnosno vlast koja je bila protiv samog ovog zakona, ona je dopustila da se izradi studija.
E onda možemo da govorimo o tome da li ima uticaja na zaštitu životne sredine. Jer ukoliko se ne izradi prava studija gde Ministarstvo zaštite životne sredine kaže obim i sadržaj šta sve to može da poseduje. Ja iskreno mislim da će ovo biti najobimnija studija do sada. I onda mogu i Udruženje Ne damo Jadar koje je juče objavilo da objavljuje rat. Bukvalno, ja mislim, sad ja ne znam da li naprednoj stranci, da li ima oni koji su glasali protiv, ili oni ljudima koji su prosto i glasali za samu ovu vlast. I Ne damo Jadar možda daje određene sugestije. Možete vi, kao narodni poslanik individualno, vaša poslanička grupa, tada može i Akademija nauka i umetnosti konkretno da izađe sa nečim, kao Akademija nauka i umetnosti, a ne kao pojedinci iz Akademije, Srpske akademije nauka i umetnosti. Dakle, mi smo došli do tog momenta da mi ne dopuštamo da se izradi neki osnovni dokument. Pa to je ono što mene buni. Zašto nismo sačekali da sve bude gotovo pa da onda pričamo? Nije da se ne dopušta. Ne dopušta se da se čuje drugi glas. Ono što ne ide u prilog Rio Tintu ili nekim drugima. Ovdje se samo protežuje. Pa svedoci su, nemojte da se lažemo. A kako? Neverovatno spinovanje javnosti. Pa jeste vi protiv Rio Tinta, profesor? Jesam. Pa jel se čuje vaš glas sad? Pa jel se čuje vaš glas? Čuje se, ali mislim kakav je bio odjek u Skupštini, ja sam šokiran. Kakve odgovore sam vam tamo slušao, ali neću, ja sam kulturan čovjek, pa neću da citiram neke stvari tamo, razumete? Vi znate da ja nisam tako. Ja se slažem s vama, svašta smo čuli, i s jedne i s druge strane. Ali da vi lepite etikete i da kažem neko koji ne zna gde je Jadar i šta je Jadar, da lepi neko i kako neko nešto kaže, vi lažete. Kako možete biti to da kažete da lažete? Razumete, to je nepristojan rečnik da se govori u najvišem zakonodavnom telu. Ali s druge strane, kad neko kaže za, odmah je neči plaćenik, je li tako? Zašto za? Mislim, ovdje se za je ili za predlog zakona ili za litiju. Zašto? Da. Pa jedno i drugo, naravno. Pa naravno, ima za sanjiva jedni i drugi. Pa hoću i stalno govorim tome, zašto ne možemo da raspravljamo i zašto, Vajsal, da kažem u duhu ovoga, zašto idemo pred rudu? Ja sam svoju besedu, svoj nastup u Skupštini rekao. Sve sam saslušao, od prve do posljednje reči što ste rekli. Da, i dajte razgovaramo na bazi argumenta, a ne da li smo za ili ne da se povodimo nečijim interesima ili nekom ideologijom. Ma to mene ne zanima. Ali ti argumenti koje ste vi koristili, i slušao sam vas, i ti su argumenti, jesu li ti argumenti također malo pred rudu? O čemu? Ajde, možemo o svakom da razgovaramo, o svakom argumentu koji sam ja izdao. Trajao vam je bar 20 minuta, vam je trajalo izlaganje, ne mogu sad... Jeste, ali da, ali... Imamo još 20 da završimo razgovor. Naravno, ja sam govorio o iskustvu kopanja ruda, razumete, u svetu. I kakve posljedice su ostale nakon rudarenja litijuma, ne samo gde je radio Rio Tinto, nego i u drugim krajima zemlja. I naveli ste primere pustinja, Gvineje i tako. Jeste, uglavnom po pustinjama i u Čileu gde su izvesti... A znate zašto se tamo radi u pustinjama? Mislim, sad nisu na pitanje. Zašto? Dakle, jedna prosta stvar. Kada su nastajale stene i kada je dolazilo do kristalizacije i mineralizacije, slučajno se prosto na tom području, na određenoj dubini ili površini, našla stena koja posjeduje litijum. To što samo govorite da se nalazi u pustinjama, od Gobija, pa u Australiji, pa u Čileu, pa čak i vi ste govorili za Španiju, čini mi se. Jesam, kao da je to neka polupustinja, iako tamo nema pustinje. Gledajte, tu su samo stene na određenim dubinama koje posjeduju litijum. Hajmo da se vratimo na evropski kontinent. Evo, ajde na evropski. Ako ste vi rekli da 2025. bi trebalo se otvori, da krene eksploatacija litijuma u Finskoj. Četiri puta u manjem rezervama. To je idealno i za vas i za nas. Zašto? Studija traje 22 meseca. Uveliko ćemo zapravo vidjeti kako se zapravo ta ruda i ekstrakcija ta rude i postrojenje za preradu rude u Finskoj ponaša. Imamo dvojaku situaciju. Imamo površinski početni kop, pa potom ide podzemni kop. Ako govorimo o samoj Finskoj. Jel to isto kao što bi trebalo bude ovdje? A nije. Ova druga faza jeste, ali ova prva faza je mnogo li gora. To je recimo ono, ako govorimo tipično, na primjer, za Australiju, ali kada govorimo o otvorenim kopovima. Dobro. Ali i to nema veze sa samim načinom proizvodnje, recimo, nego li u Australiji. Hajmo da krenemo na Cornwall i na Veliku Britaniju. To je također u naseljenom području. Taj projekat je već krenuo
odnosno demonstracijono postrojenje za ekstrakciju litijuma je krenuo. Šta to znači? Dakle, oni već iz određene rude, gde najviše tamo ima stene koje se naziva granit. Granit vam je čvrsta stena u odnosu, recimo, na jadarit koja je meka stena. I kad govorimo o tome, mislim samo u fizičkom smislu. Demonstracijono postrojenje već pošlo da radi. Oni ne žele o tome da govore. Druga stvar, pomenut ću Češku i Nemačku. Sad neko će pomisliti da sam možda lud, ali stvarno sam malo to istraživao. Geografsko područje. U Češkoj, Krušna Hora se naziva zapravo ta planina gde treba da se vadi, znači od Vajka da se naziva. To zapravo znači Rudna Gora. E sad na nemačkom valjda su potrefiti naziv Erzbergirber. To se nazivaju Rudne planine. Znači to je na granici između Nemačke i Češke. Da, da, da. Dakle, od Vajka da vekovima to je bio rudarski kraj. E sada, pošto ja često spominjem Nemačku i mogu direktno da govorim o tome i kada neko govori da to nema naseljeno područje, da tu nema polja, ljudi, ajde, da stvarno ne lupamo. Ja sam lično bio na praksi u gradu Freibergu. Na neki 25 do 30 km odatle vam je grad Altenberg oko 7.500 stanovnika. Ceo ta kraj vam je pokriven solarima, vetrenjačama i poljoprivrednom proizvodnju. I nas, gusto naseljenim područjem. Vi ste na skupštini izgovarali da 11,7 stanovnika na kilometru kvadratnom se nalazi zapravo na prostoru same Finske. Pa što niste uzeli, recimo, što niste uzeli projekat Zinvald, i da tamo proračunate kolika je gustina naselja. Mnogo li više nego li u samoj Finskoj. Govorimo od 30-40 stanovnika po samome kilometru kvadratnom. I govorimo da je na granici sa Češkom. I govorimo još nešto jako bitno. U okolini vam se nalazi neveliki gradovi. Pored toga nalazi se recimo grad Drezden, koji je mnogo bliže samog Altenberga nego li što je Beograd ka samome Jadru. Ali šta je još zanimljivo? Nalazi vam se nacionalni parkovi i sa Nemačke i sa Češke strane. Pa ako govorimo da neka država, tamo su spominjani oni Tetrebovi, jel tako, da zbog Tetreba su se negde zabranjivali. Pa valjda će neko zbog nacionalnih parkova pre da zabrane eksploataciju, ekstrakciju samog litijuma nego li zbog Tetreba. A što nisu dozvolili u Nevadi da otvore ovaj rudnik? Da, za to ste govorili. Govorimo o nacionalnim parkovima. I u jezgu nacionalnih parkova vama se otvara podzemna eksploatacija kao što bi bila kod nas. Često se govori o samoj sumpornoj kiselini i tako dalje. Evo vam podatak. Znači, sumporna kiselina vam isparava na 250 stepeni. Voda vam isparava na 100 stepeni. Ako zagrajete vodu na 90 stepeni i sumpornu kiselinu na 90 stepeni koja se tamo koristi, 6 puta je manje isparenje te sumporne kiseline nego li same vode na 90 stepeni. Dakle, ne može uopšte da obuhvati ni u kom slučaju da izađe iz onih remedijacionih zapravo vrednosti. Mi moramo o tome, ljudi, da govorimo. I to vam je i fizika i hemija. Ja kad slušam onu Draganu Đorđević, meni stvarno nekada malo nije ni dobro koliko tu ima ozbiljnog glupetanja. Verujte mi. I ja više ne znam koliko mi moramo, stalno smo u stavu da se branimo. Ali mi moramo da slušamo struku. A struka se povukla zato što ste vi, političari, preuzeli primat. Polako, ja sam i političar. Izvini. Dobro, ajde, dobro. Mislim, dobro, ja sam na funkciji, ali ne osim kao političar. Političari preuzeli primat, među političarima i ginekologa i... Imamo šumara, imamo ginekologa, imamo hemičara. Evo, vi ste doktor kulturoloških nauka. Je li tako? Ja to sasvim poštujem. I jako je bitno da vi dopustite struci da prosto radi na tome i da uvažavamo profesora Sudarskog geološkog fakulteta. Jednog lekara uglednog koji je obišao mnoga ta mesta gde se u svetu gde se kopa litiju. I upravo njegove podatke sam citirao. Ali kad govorimo o tome, kad već vi govorite o Nemačkoj u redu, Nemačka ima mnogo veće rezerve litijuma nego mi. Ima Austrija, ima Španija, ima Francuska. A kako ste to dokazali iz geotermalnih voda, to me jako interesuje. Molim? Kako ste to dokazali iz geotermalnih voda, to me jako interesuje. Da li je koncentracija litijuma i količina da Nemačka ima mnogo više nego li sama Srbija, da li se može dokazati u potpunosti tačnost iz geotermalnih voda i da li je to opasnije nego podzemna eksploatacija? To želim da vas pitam zašto ste govorili o geotermalnim vodama. Ja citiram ljude koji znaju, koji su upućeni u tome. A koji su ti? Razumete? Pa one koje sam citirao, razne, dosta ljudi tu govorilo. Ali ovdje je problem što vi samo pokušavate da navodite ljude, oni koji govore u prilog tome. A ne mogu da se čuju oni koji su... Ne, ja vas pitam, koji su ti stručnjaci koji su rekli to? A imate objavljeno je mnogo šta od toga. Pa pitam vas koji? Koji radovi za geotermalni izvor? Pa ja kad pišem radovi, razumete, ja imam uvijek, vi znate, video sam da ste... Ja sam ovdje došao bez papira, gospodine. Znači, ja samo pitam koji stručnjaci, koje studije su govorile o geotermalnim izvorima i odatle ako se litijum vadi da je mnogo bezbednije. Ja znam zašto vas to pitam. Ne govorim da li je bezbednije, ja govorim o rezervama, razumete. I za rezerve vas isto pitam. Da.
tamo gde je objavljeno... Znači, vi ste ovdje omeđali u Jadru, gledajte, kada govorimo o onim istražnim buštima, što često govore kako ne znaju gde su, ja nisam sad donao zakon o rudarstvu i geologiji, dakle, mi moramo da znamo, dakle, to je tajna kompanije i prosto to je zakonom zaštićeno u smislu da samo kompanija te podatke ima i u samom slučaju vanrednih situacija država to može da iskoristi. Bukvalno ne može ni ministarstvo samo da iskoristi dok sve to ne prođe. U Jadru se tim istražnim bušotinama faktički omeđilo samo ležište na određenoj dubini. Dakle, imate pliće, dublje, bušotine. Vi tačno znate koja vam je to količina. Za geotermalne, samo da vam kažem, pošto lično ja i u prošlom dijelu kad sam bio, dakle, govorim, pošto ja magistar naftno-gasnog inženjerstva, ali hidroaeromehanika u bušenju. Vi, ako govorimo, vi ste u svom izlaganju izgovorili da se svi toksični elementi nalaze zapravo na toj dubini i da bi oni izašli na samu površinu. Ako govorimo... Nisam rekao tako, nemojte da... Pa dobro, onda me ispravite tačno kako ste rekli. Govorio sam da je to područje podložno poplavama. Gotovo da nema godine da Jadar ne izliva i drugi vodotoci. A spominjali ste arsen, natrijum ste spominjali, to znam sigurno, je li tako? Vi ako bušite određeno ležište i ako govorimo o geotermalnim izvorima, vi imate tu non-stop cirkulacionu zapravo kretanje vode i vi tu više možete da imate oštećenja po zaštitu životne sredine nego li sama podzemna eksploatacija. Gde je završava ta voda? Molim? Gde je završava ta voda? Vraća se u zemljište. Vraća se u zemljište. A šta se dešava kada dođe do poplava? A upravo to područje 2014. godine posle Obrenovca bilo najviše izloženo poplavama. Moj Krupanj rodni. Upravo to. Još jedno pitanje kod vaše sada konstatacije. Tada kad je bila 2006. godina, to me interesuje. Da li je riba ili prosto živi svet u Drini pomro kada je 100.000 kubika toksičnog mulja iz Zaječe krenulo put Korenite i Jadra? Da li je u Drini opstala i jedna životinja? Samo mi odgovorite na to pitanje. A pretpostavljam da jeste, ali ne znam kakve je posledice imalo. Šta hoću da kažem? Ali imate dugo, ste imali problem upravo zbog poplava. Vi imate tsunami toksičnog mulja od 100.000 kubika i vama Drina nije bila u tom momentu zagađena. Korenita jeste. Ja se ne bavim time, ja ne znam koliko je bilo zagađena. Ne mogu ja da znam sve te stvari. Ali znate, u to vreme i posle toga, godinama imali smo problem sa curenjem ovih toksičnih materija iz rudnika Stolice. Znate koje su muke vođene gore da se to zaustavi? Ali govorim, dakle, hoću da kažem, da, zbog, sve to treba imati u obzir. Zašto ste tako isključivi? Pošto po to hoćete da se neko saglasi sa time. Ne, nego da se radi studija. Ne. Pa ćemo onda da se usaglašavamo. Okej, ja sam za to neka se radi studija, ali da tu budu odgovorni stručnjaci, pravi stručnjaci, svi koji će se analizirati sa svih strana. Ako sam razumeo, vi niste izričito za zabranu istraživanja i rudarstva. Po sadašnjim okolnostima jesam. Po sadašnjim okolnostima jesam. A koje su sadašnje okolnosti ako nemamo studiju? Zato što su veliki rizici. Šta znači studija? I danas i jutro slušam, kaže, imamo još 2 godine. Znate, to mi ono isto liči, pa za 2 godine neće se sad kopati, ali dok se uradi studija za 2 godine. To je isto ono kad je bilo pregovori u Rambujevu, pa su tražili Albanci da se za 3 godine, odnosno Madeleine Albright, za 3 godine referendum o nezavisnosti Kosova. A svi su znali kakav će ishod biti. 3 godine očas prođu, ovde 2 godine. Znate, gde se žuri? Gde, kuda? Jel će li pobeći taj litijum iz Jadra? Zbog ti 22 meseca. Razumete, doći nekad da vidimo da se usavrši malo tehnologija, pa možda ćemo doći u priliku da možda neka srpska kompanija vadi to i da će biti mnogo veći profit. Ja stvarno poštujem, gledajte ovako, ja stvarno poštujem vas, gospodine Janjiću, ali u prevodu. Ja ne bih mogao da znam da li ste vi dobar književnik ukoliko ne pročitam vašu knjigu. Dakle, moramo da krenemo od toga. Jer ako ja govorim o vama kao književniku veoma loše, a nisam pročitao vaše knjige, onda sam ja loš čovek. Jel' tako? Zbog toga i govorim za samu studiju. Ako govorim o srpskim kompanijama, evo što ste vi pitali, ja bih najradije voleo kada bi prosto mi mogli. Druga stvar, imamo najnoviju situaciju da je, sad ćemo tačno reći kako se zove kompanija, tako je, da je Rio Tinto kupio Arcadium Lithium. Arcadium Lithium jeste kompanija kupio za 6,7 milijardi dolara. I govorimo... Arcadium Lithium se isključivo bavi ekstrakcijom litijuma.
količina godišnja je otprilike 75.000 tona, kod nas je u pitanju oko 58, govorim za ekstrakciju. Govorimo, usavršavanje te kompanije. Zašto mi ne možemo? Jednostavno, tehnologije za samu preradu litijuma i bora u ovom momentu koje mogu da budu spojene, nažalost, samo Rio Tinto faktički takve posjeduje. Jer govorimo o boratima u Sjedinjenim Američkim Državama i govorimo o litijumu u Australiji, ali i o preradi. Mene interesuje šta vama, kad ste mi rekli pod ovakvim uslovima niste, šta vam budi sumnju ako 90% od toga ne... A kako znate? Veliki su rizici. Kako znate? Pa na osnovu iskustva kojeg ovog imamo u svijetu, razumite, i niko ne može, evo, pominjem ovoga i pominjam sam sad i ovdje. Ali mi stalno pričamo da je ovaj ovdje kod nas jadarit jedinstven, drugačiji, najbolji, najlakši. Pa to mi pričamo. Pa ne, ali pričate svi. Ja slušam sve vas što pričate. I oni koji su za i koji protiv. I kažu, svi se slažu da je jedinstven. A sad čujemo ponekad toj mapi koja je napravljena sa rezervama Jadra, da ipak to nije, da je to nekog niskog i srednjeg koncentracije, da ima mnogo boljih sa većom koncentracijom u Evropi nalazište i tako dalje. Ja onda se logično pitam, pa što ako je tako, što neko pa u Evropi, što vam je stalo toliko u Srbiji. Hoću ovo da kažem, skoro je dao na celoj strani, počela je na prvoj strani politike, izvršni direktor Rio Tinta intervju. I sad, naravno, pitanje o bezbednosti. I on svuda govori, izbrojao sam na 14 mjesta, čini mi se, kaže može se, može, tako dalje. Nigde da kaže hoćemo, bit će tako, sigurno će biti tako. I on sam kaže mogući su rizici. Pa i on čeka studija. Naravno da je to. Ali nigde nema one sigurne garancije da neće doći do rizika po bezbednost ljudi, po zdravlje ljudi i u životne sredine. Ali niko vam nije garantovo da neće sigurno doći, nego uz minimalne. A zašto se onda mi izlažemo rizik? A šta će mu se desiti ukoliko dođe do nekih pogubnih posljedica? Kako ih sanirati? Hoće li se obustaviti tada dalje radovi na tome? I kako može li se vratiti u prvobitno stanje? Naravno da ne može. Odlično pitanje. Mi zbog toga baš moramo da sačekamo studiju i da damo predloge da se projektovanje samo koje bi se tamo trebalo izvršiti uradi tako na takav način da se ti rizici prosto u najmanjoj meri suzbiju. Mi govorimo da će se teren određeni i uzdignuti. Mi govorimo, mi još ne možemo ni da govorimo o samom projektu, ljudi moji. Mi moramo da sačekamo istraživanje i parametarnosnu koji sve tu u redu. Ali dajte, kad se govori o studiji, zašto jednostrano da se pristupa? Zašto se samo izjašnjavaju stručnjaci koji govore u prilog Rio Tinta i kopanja? Dajte da uzmemo nepristrasne ljude. Čekajte. Uzmite u obzir one rezultate naučnog skupa u tih 22 meseca. Što je govoreno u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti. Narednih 22 meseca, ali vi znate koji je postupak za sve? Znači, apsolutno to nije tačno. Dakle, to što često karakterišu profesora Studijsko-geološkog fakulteta zato što rade studiju izvodljivosti za sam Rio Tinto, gledajte, po zakonu jednostavno takav je da bilo koja privatna kompanija, ne govorim sad u domenu rudarstva, mogu da govorim o bilo kom domenu neke druge sfere, ovde uzima se matični fakultet i odande prosto profesori rade samu studiju. E onda, nakon svega toga, baš ovo što ste govorili, to je idealno. Svi možete da stavite određeni komentar i javna rasprava, ali da budu, gledajte, da ne bude da će tamo da izgore pluća apsolutno svakom stanovniku. Je, previše su... Prosto mora malo argumentacije da bude. Pa nisu stručnjaci samo na Rudarsko-geološkom fakultetu. Ima i ljudi koji ne rade na našim naučnim institucijama. Kome vi verujete, gospodine? Tamo ste sve apsolutno stručnjaci. Nemam ja nikoga konkretno, ne protežiram nikoga. Pa meni treba neko kome ću da verujem. Kome vi verujete? Evo, svi hoćemo da nekome verujem. Želim da vidim ljude, naučne institucije, naučne kod integriteta koji će ozbiljno pričati na ih. Razumete, videli ste, bio je taj naučni skup u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti. Imamo druge institute. Šta smo se samo uhvatili Rudarsko-geološkog fakulteta? Vidim i sad demantuje ovog novog dekana koji je, kažu, ja ne znam, nisam pratio njegovu aktivnost, da je se izjašnjavao u prilog Rio Tinta i sad neki intervju je dao u Ninu, pa vidim da demantuje i to što je rekao. On je sam najavio između ostalog tu da će biti raseljeno 1500 ljudi u Jadru. Ministarka juče kaže da to nije tačno, juče prekočeo i dana i tako da. Prema tome, zašto bi se izjašnjali samo slušali ljude koji govore u prilog Rio Tinta i namerenog rudarenja? Neću valjda slušam sa svih strana. Neću valjda slušam Šumara Ratka Ristića.
koji umjesto da govori o erozijama, on mi govori o pozivu eksploataciji. Neću da slušam ginekologa Antonijevića, umjesto da se bavi svojim poslom ginekologijom, on mi se bavi pozivnom eksploatacijom. Neću da slušam Draganu Đorđević, koja je prvo rekla 250, ona hemičar, gledajte, Dragana izvršni hemičar, kaže 250 ključanje i onda se tobože izvinjava narodu na njenoj, pa čekajte, to je elementarno valjda što treba da znate. A ne možete tako diskvalifikovati ljude, ne možete... Zato što oni diskvalifikuju sve ljude zašto sredine proučava, nije samo na Rudarsko-geološkom fakultetu, da smije razumiju. Tu je tehnološko-metalurški i također imamo i mašinski fakultet. Razumete, mi ne možemo da... I ljudi iz sveta, iz drugih zemalja su govorili o ovom projektu, ali kod nas je to uvijek sklanjano na stranu i samo se protežiraju oni koji idu prilog o rudaranju. Ja se nadam da ćemo mi možda pronaći neku organizaciju tim zemljama. To sam sad htio da kažem. Dakle, mi koga god dovedemo, nekoga ocrni. Pa jesu, u tome je problem. Zato što nema... Nečiji je plaćenik za nekoga radi. Nema političke kulture. A izbar, evo, složite se kolega, neka kaže, ako neko zagovara kulturu dijaloga, to sam ja, valjda će, možete to da slišite. Razumete, ja upravo to, nisam isključiv čovjek nikad. Dajte da na bazi argumenta razgovaramo. Nije bitno. Evo, ja sam iz tog kraja, lično, emotivno, zaista veliki strah ima šta može biti. I plašim se i ovo što je nekih sukoba. Ja nisam zato, ne dao Bog. Razumete, ali dajte da saslušamo argumente, omogućimo ljudima da slušaju, da kažu, da sami prosuđuju. Nemojte da im mi solimo pamet da ih ubeđujemo. Evo, iznesimo te argumente, to, razumete, nepristrasno. I neka ljudi sami procenjuju. Polako, nemojte da žurimo. Naravno, uraditi studiju, da tu budu ljude od integriteta, od struke, nauke, razumete. Ali vi kažete neka ne budu ljudi od integriteta, a već ste malo pre na neki način... Nisam nikoga degradirao, ne. Ne, ne. Rekli ste šta smo se uvatili samo rudarsko. Ja sam se uplašio za svoju diplomu, da mi verujete. A znate zašto? Zato što svi ti profesori koji su meni potpisivali ocene koje sam dobio inače sam završio Rudarsko-geološke ovdje sa prosjekom 9.75, ja sam pomislio možda da apsolutno ni jedan od tih profesora, između kojih je meni predavao i Aleksandar Cvjetić, nisu stručni. I ja ne znam da li je ostao još neki profesor na Rudarsko-geološkom fakultetu da nije toliko etiketiran od strane ovih drugih, da apsolutno nema pojma šta je završavao, da ako se bavi time 30 godina, da jednostavno uzalud se bavio. Opstane u tom smislu sa stručnjacima koji ceo svoj životni vek daju nauci, govorimo o rudarstvu. Svakako da treba podržati ljude, to je, znam šta znači baviti se naukom, koji je to mukotrpan posao. Ja kažem, ne možemo se samo osnovati na Rudarsko-geološki fakultet, ljude odatle. Imamo mi naše ljude po svetu koji rade u mnogim uglednim institucijama po svijetu i stručnjake za ovo. Dajte da angažemo sve te ljude. Jedan koji radi u Nemačkoj, koji baš radi to i objasni. Zaista života i zdravlja ljudi. Pitanje nacionalnih interesa. Pa moramo ga sagledati sa svih strana. Nemojte da žurimo. Ali moramo da dopustimo da se sagleda. Naravno. A ne u početak da koči. Ne, ko koči? Gledajte, pa zamislite se ovo. Zabrana, ne eksploatacije. Nemojte meni spočitati ono što neko drugi kaže. Zamislite, zabrana, ja ne znam da ste vi bili uzdržan i ste glasali za jučerašnji zabran. Ne, ja sam bio protiv rudarenja, za sad, jasno je. Da ste zabrani, bili ste da ste zabrani. Ja sam bio za ovaj predloženi zakon. Znači, je li tako? Pa kako onda možemo da nastavimo dalje razgovor ako tu ne bi bilo eksploatacije? Neko ne bi bilo ni istraživanje. Čekaj, ali ja sam objasnio između u svom izlaganju zašto. Ja sam vas puno slušao ti 19 minuta. Vidite, to je naš problem. Čekajte, ako se sada, da se juče doneo ova izmjena zakona, evo sad primjer radi. Kako mi možemo da stupimo u neki dijalog ako mi u startu kažemo zabrana istraživanja i onda, na primjer, za 3-4 godine mi želimo da pokrenemo dijalog, ali čekajte, onda možda dođe neka druga vlast ili o čemu se radi, pa će skinuti ove izmjene zakona, vratiti onda stare i krenuti u ispitivanje, odnosno istraživanje i onda ćemo imati kulturu dijaloga, ne razumijem? Ne, pa naravno i tad ćemo se postaviti drugačije, razumijete? Ne, nije tu pitanju ta politička odluka. Pitanje je interes, razumijete? Bez obzira da bi i to u perspektivi, kako vi to mislite, hipotetički postavljati, isto bio protiv toga, razumete? Ako su rizici tako veliki kao što su danas, ja upravo to govorim, dajte argumente da saslušamo sa obe strane. I ne žuriti. Zašto da žurimo? Zašto? Kuda? Hoće li poveći taj litijum iz Srbije? Ne. A što nam se onda žuri da donesemo taj zakon? A što smo žurili taj zakon da donesemo ako treba 2 godine da raspravljamo?
A dobro, opozicija je podnela, jedan deo opozicije je podnela taj predlog zakona. U ovom trenutku, verovatno, imajući u vidu svu tu agresiju, to spinovanje javnosti, polako nek se sačeka. Ne znam, ja ne mogu sad ulazim u glavu šta je kome bio cilj. Ovo je, gospodin Janić, stvarno lepo rekao, tu agresiju i agresija, tačno se zna od koga dolazi. Ja ne znam više nikoliko predsjednica Skupštine Ana Brnabić, niti ministarka Dubravka Đedović, niti Irena Vujović, niti Aleksandar, ja više ne znam koliko treba da se spomene, neće biti eksploatacije ukoliko se ne dokaže da nema uticaja. E sada, vi ste vidjeli jedan idealan primjer juče. Poslanik Poksa, ne znam kako se zove preziva, ono teatralno izlaganje, kad je rekao, e ovdje se spajaju i levi, i desni, i centralni, i zeleni, i žuti, i oni su svi u glas. Ja bih jako voleo, pošto evo vi često spominjete nacionalna pitanja i tako dalje, da se tako nekad opozicija složi i po pitanju nekih bitnih nacionalnih pitanja, kao što je juče teatralno on, sad ja ne znam da li je on kao... Ne, čovjek je inače iz Mačve, iz Prnjavora, i on je narodno pogođen, znam, čovjek on je bio, ja mislim, gradonačelnik Šapca, kog sećam, i čovjek je zaista iskreno, srčano govorio, jer svi smo zabrinuti tamo. Razumete, to je to. A to se slažemo, ovo drugo što ste rekli, oko pitanja nacionalnih interesa. Evo, recimo, jedan deo opozicije ili veći deo opozicije bio je protiv ove svesrpske deklaracije. Razumete, da. Znači, brinu se za Srbiju po pitanju Jadra, ali po pitanju globalno Srbije, apsolutno baš i brinu. Da, ali nemojte da uopštavamo, razumete? Znate, evo, ja sam učestvo u tome... Nekada im Nemci odgovaraju, nekada im Nemci ne odgovaraju. E, pa nemojte meni sad spočitati, onda morate da razdvojite. Ali čekajte, vi ste glasali zajedno sa njima za. Pa šta je, šta sam trebalo da radim? A hoćemo kulturu dijaloga. To je moje opredeljenje. Pa ne, pa dobro, mogu da glasam, valjda šta kako mislim. Pa ne, apsolutno, slažem se. Ali čekajte, hoćemo kulturu dijaloga, ali automatski stavljate prepreku za kulturu dijaloga. Pa to šta sam, vi sad opet idete nešto, ja počet da vam pričam, naravno, kad govorite o nacionalnom interesu. Moj rekoh, kad je bila svesrpska ova deklaracija, ja sam učio o tome, možda i moja politička grupacija, od početka do kraja. I bili smo kad je ono bio on veliki skup u junu i na skupštini uvijek smo podržali sve to tako. Razumijem, mi zaista zastupamo nacionalne interese. Jedan ili veći deo opozicije nije se izjasnio za to, ali to je njihovo pravo. Ja ne delim njihovo mišljenje u tom smislu. Razumijete, nismo svi isti. Ja stalno govorim, tu citiram patrijarha Pavla, kad kaže, ne moramo da se složimo, važno je da se razumijete. Shvatite dva čoveka kad se nađu, čovek i žena. Oni imaju svako različite mišljenja. Da li treba da se bijemo? Pa ne treba. Treba da saslušamo jedne druge, pa onda da vidimo šta najbolje. Upravo tako želim da kažem i ovdje osjećaj. Ali mi se ne čujemo. To je problem. Mi ne čujemo jedne druge. Upravo zbog stvorene buke. Ali je dobro. Ali nije, nije. Ali evo, ako Borko Stefanović, on je stranka Slobode i pravde, kaže niko nije protiv rudarenja i progresa, već protiv sumnjivih projekata. Pa zašto onda jedan takav zahtev stiže pred poslanike, ako nije protiv toga, zašto stiže da se zabrani? To je ovo što sam pitam vas sad obojicu, nego nekako po defaultu uvek gledam desno. Zašto se onda nije sačekalo i sa ovim? I ovo što ste vi rekli, da, vi jeste glasali za, ali zašto i vi niste sačekali? Ako pričamo, treba nam vreme, gde se žuri? Bilo je postavljeno se pitanje za ili protiv, prema tome šta je to drugo kad je bio taj predlog zakona, ja nisam bio... Zašto i vi niste sačekali da čujete, vi ste vrlo trezven čovek, tako vas ceni javnost, evo i ja isto. Zašto i vi niste sačekali da imate sve? Da imate sve, pa onda da kažete, u pravu ste, neće litijum da pobegne. Ali već kad je došlo oko toga, to je došlo oko toga kad je bio taj predlog zakona, doneta je, to je jedna politička opcija, oni su predložili, ja sam tad bio u inostranstvu i nismo, nekoliko nas iz ove, mi glas iz naroda, nismo potpisali, nismo bili tu, bili smo, mi smo znali da se donosi, ok, ali to je njihovo pravo, ali kad je već izašlo na skupštinu, za ili protiv, razumijete, mi smo glasali tako kako smo, izjasnili se i ne vidim šta je tu sporno. Nismo, nećemo se valjda vraćati u komunizam u jedno umlje, a neki bi hteli. Naprotiv, naravno da ne treba. Ako mi samo dopustite, pošto ne znam da li kod osu mi sad neko tačno iščitao jedan stav u zakonu. Ono što govorimo u 2006. godini i kada govorimo istražno i eksploatacijono pravo, to smo imali na Skupštini baš mnogo puta, često da čujemo od ovih iz opozicije koji su donosili ove izmene zakona. Oni su u članu 2, znači odmah na početku možete se nađe, u stavu 4, usvojili sledeće, 2006. godine, garantuje se sigurnost, predvidljivost i kontinuitet istražnih i rudarskih prava u skladu sa ovim zakonom, to je govoreći za bilo koju kompaniju. E ovim rudarskim pravima,
tu vam je zapravo pravo eksploatacije. Tako da sve one gluposti što smo mi slušali, da oni nemaju pravo eksploatacije, da ovo, znači oni koji sada žele da zabrane istraživanje i eksploataciju, su ovaj stav stavili i faktički obezbedili bilo koju kompaniju koja na ovom prostoru istražuje, da automatski se vezuje i njihova eksploatacija. Ona može prodati svoje prava nekoj drugoj kompaniji. Naravno da može. Ali to je stvar lična, prosto, kompanija. To je tačno. To je tačno. I nažalost, tako, ako se rekao ste jedan i drugi, da ste vrlo pažljivo oslušali šta sam ja govorio, između ostalog i to sam rekao. Da se tu ovdje često postavlja pitanje ko je otvorio vrata Rio Tinto da dođe u tome. Ja sam rekao svakako da treba da se zna, i ajte da znamo ko su to. Naravno da sam ja protiv toga. Razumijete, i da je to nanelo veliku štetu, ta zakonska odredba. To se slaže potpuno sa vama. Ali dajte da vidimo sada šta je to promijenjeno u tom delu opozicije s kojom kažete ne slažete se u nekim momentima da oni promene mišljenje. A ne slaže se u svemu mnogo čemu. Da se slažemo, bili bi jedna politička opcija. Šta je to njih promenilo da u ovom momentu prosto donesu ovako nešto, a menjali su 2006. Jedno je istraživanje, a drugo je eksploatacija. Razumete? Treba razlikovati. Ali, nažalost, taj član zakona koji ste citirali, izmene tog zakona, otvorila je ovu mogućnost. Ja kažem, iz tog kraja sam i bolno je, vidim da se oni tamo ponašaju već kao, ne znam ni ko dolazi, već se neki ponašaju kao da je data dozvola za rudarenje. Napravljeni su putevi tamo kroz nedođuju, kroz šume, sve te tamo gde nema ni nikome ne palo napojem da asfaltira pute. Ja do mog sela ne mogu da odem. Selo koje je dalo 3 doktora nauka, ugledno selo, razumete, a ovamo su svuda napravljeni ti pute koji vode do tog potencijalnog rudnika. Razumete, dovode gaz. Ja sam iz jednog sela Banovskog, zove se Boka. I tamo je drugo naftno polje u bivšoj Jugoslaviji. I te 1952. godine, kada se i bušilo samo naftno polje, verujte mi da je bilo isto problema, jer se postavilo posle pitanje, posle bila i gasifikacija. Onda su se ljudi brinuli šta će sa šapurikama da rade od kukuruza, da li će to moći da lože i dalje. Pitanje je bilo da će eksplozirati to. Ja vam govorim sada najozbiljnije. Bio sam predsjednik Saveta mesne zajednice kad je trebala jedna francuska kompanija da dođe pre 10 godina da otvori fabriku peleta. I znate na koje je najveće bilo pitanje? Mi nećemo moći da spavamo od te buke koju bude taj proizvodni pogon pravio. Dakle, nikada ne možemo ugoditi, a u onom elementarno, eto, ako možda povežemo, mi ništa nismo dalje odmakli. Niti pre 50, 70 godina, niti danas. Samo što danas kaže... Oko istih se vrtimo. Šta kažete? Oko istih se vrtimo. Samo su drugi akteri, govorimo o teorijama zavere. I ništa više. Ne mora se sve kvalifikati teorije zavere. Znači, možemo se složiti oko toga. Ajte, pošto vidim, pretpostavljam, idem do kraja emisije. Znači, moramo čuti argumente i za i protiv. Tačno. Pa onda donete odluku. Nemojte samo da žuti. I da ne etiketiramo nikoga, bez obzira kako misli. Ja sam šokiran posle ove skupštine šta sam sve naslušao. Šta ste rekli? Ja bih onda najprosto zbog te kulture i dijaloga i svega toga da čujemo stavove, najnormalnije bi bilo zapravo da ste kliknuli taster uzdržan. Pa znate šta, nisam, osjećao sam tako, rekao, to je moj zavičaj i zaista imaju osjećam da je veliki rizik postoji. Znači, malo ste emotivno, jeste emotivno pristup, dobro. Naravno, emotivno, ali i razumno. Znate, veliki rizici su, morate se složiti oko toga, na osnovi iskustva koje imamo iz sveta. Eto tako. A šta ćete vi narednih 22 meseca, koliko je ostalo, kako ćete se ponašati? Evo, naš prvi stav. Kako ćete vi kolege vaše pratiti? Šta ćete predlagati? Naš prvi zahtjev je bio, ako se u taj stručni tim, dajte neka svaka politička opcija predloži bar po jednog čoveka u koga ima poverenje. Nemojte samo da... Ali mora taj čovjek da bude stručnjak iz te opcije ili šaljemo političara? Ako šaljemo političara, onda ništa. Sebe sramotimo ako ćemo poslati nekoga ko se ne razume u to. Ja se slažem, neću ja kao doktor kulture ići tamo, nego ću sigurno predložit ćemo nekoga čovjeka koji ima iskustva iz toga, koji ima znanja iz te struke, predložit ćemo. Dajte da okupimo taj jedan tim ljudi sa svih, koji se, vi će sagledati sa svih strana, sve argumente i moguće rizike uzeti u obzir, pa da onda odlučimo. Ovo je odlična ideja, ali znate čega se ja bojim? Čega? Ja nadam se da ćete se možda složiti sa mnom. Da, pošto gospođa Nestorović, koja je juče zapravo toliko izlagala, ja se bojim, na primjer, da ona tu, da recimo ispred ekološkog tog ustanka, kako se zove ta njihova partija, predloži, na primjer, Ratka Ristića. E sada, ova druga, recimo, predloži Dragan Đorđević. Ja stvarno pratim sve njihove emisije.
prosto da vidim kojim narativom idu. Ja se nadam da se slažete da oni imaju, pored tog stručnog u svojim oblastima, politički narativ. Je li tako? Šta imaju i politički narativ? Pa dobro imaju. Imaju politički narativ. Pa svi imamo. Zamislite, gledajte. Aristotel kaže čovjek političko biće. Kod vas ovdje često dolazi profesor Dinko Knežević. Čovjek koji stvarno otišao u penziju i ceo svoj životni vek dao je ka tom brudarstvu. I za samo ekstrakciju, luženje i tako dalje. Što je nama potrebno. I zamislite vi sada da takav jedan čovjek dođe u tu neku radnu grupu ili kako god to da nazovemo sa recimo Ratkom Ristićem. Pa mi ne možemo da profesore koji su, aj kažem, suho profesore, oni apsolutno nemaju veze sa politikom. Mi imamo ne bojazan, nego problem što ova druga strana ima političko nestručne u struci, pazite, nisu stručni u rudarstvu. Šta mi sad kažete? S ove strane koji su za kopanje ima stručnjaka, a s ove strane ima, ali su politički... Sad ću vam reći, znači, svi profesori koji su se do sada oglašavali sa Rudarskog geološkog fakulteta, koji su za eksploataciju litijuma, okarakterisani su kao, ne znam, da su naši, da su Rio Tintovi, da su plaći... Ko su naši i vaši? U smislu vlasti i tako dalje, da su ispred vlasti, jel tako? Znači, govorim i za Aleksandra Svjetića, govorim i za Dinka Kneževića, govorim i za Vladicu i tako dalje. Znači, bukvalno svi. E sada, ali oni su striktno samo profesori i u narativima, ja ne znam da li ste ih pratili, nemaju prosto politički narativ. S druge strane, imamo ljude koji su prvenstveno, po mom ličnom mišljenju, političari, pa onda tek stručnjaci u šumama. A jesu li kredibilni profesori i ti drugi? Koji? Ovi sa ove strane druge što im kažete. Kako može da bude šumar za podzemnu eksploataciju? A nemojte sa šumarom. Pa ne, čovjek je redovni profesor fakulteta, prorektor bio, ne znam čovjeka lično, znate, ali nema... Recimo, on mene proziva po medijima, kaže, kako zove, tamo neki Nebojša Obrknežev, član veća i tako, prvo promaši apsolutno i gde sam i šta sam, ne pominje mi struku, ja govorim o njemu kao profesoru šumarstva. Ali on može da govori u domenu erozije, jer najviše ima o tome naučnih radova. Tiče se i ovdje. Znači, u tome da, ali o podzemnoj eksploataciji, ma hajte molim vas, kao kad bi ja sad seo na vašu stolicu, pa želim da budem profesionalni novinar. Jednostavno u ovom momentu ja to ne mogu. Lepo pričate, možda bi i mogli. Ali ne, hoću da vas pitam, nisam vas razumeo sad, oko ovog predloga što zvuči dobro i što ste vi pozdravili od gospodina Janjića. Šta ste vi meni sad rekli? Ovamo imate stručnjake koji su valjani, koji imaju svoj i integritet i imaju kredibilitet, ali su ih etiketirali kao da su Vučićevi vlasti. A s druge strane imate one koji nisu stručnjaci i hteli bi ovamo da govore. A ja vas pitam, ima li takvih kredibiliteta koji su etiketirani da su Vučićevi, imali ih s ove strane? Pa bez obzira što će ih neko etiketirati, imali stručnjaka koji bi bili spremni i s jedne i s druge strane da uđu, da raspravljaju, a da kad uđu ostave politiku ispred vrata? Iskreno mislim da ih ima, ali je pitanje koga će ko odabrati. I idealno što je gospodin Janjić ovdje, ja on možda mi potvrdi. Gospodin Ratko Ristić, da li je bio kandidat na pređašnjim izborima ispred Mi glas iz naroda, dok je to bila jedna opcija? Ne, nije, nije. Antonijević u prošloj emisiji rekao da jeste član njihove. Da, ne, ne, bio, ali nismo mi jedna opcija, oni su mi, snaga iz naroda. Ali dok ste bili svi zajedno, dok ste bili jedno, dok se nije pocepalo, bili ste zajedno. Da li je bio kandidat? Jes, jes, pre toga smo se podelili, ali nije bio naša, nego je bio ispred... Drago, evo upravo ovo me i govorim. Pa dobro. Ali čovjek je, Aristotel kaže, čovjek je političko biće, razumijete, prema tome, a svako ima svoj stav. Ali mi hoćemo ovdje da izbjegnemo političko biće u nama, nego da bude stručno. Ne, ja se zato potpuno slažem. Ali biste vi podržali, recimo, gospodina Ristića da uđe? On mi je iz zemljaka, ne poznajemo se lično, razumijete, ja cijenim čovjek to što radi. Znate šta radi. On je profesor, redovni profesor, bio prorektor univerziteta, ima dosta naučnih radova. Je li vama bio on prihvatljiva opcija da uđe u taj tim? Kao stručnjak da, što ne bi. Jer ovdje se pitanje, kažem, i ovo se tiče i šuma, razumeš, biodiverziteta. A tiče ovdje mnogo oblasti, ovdje treba stručnjaka iz mnogo oblasti, ne samo rudara i šumara. One koji se bave rudarsko-geološkom strukom, ovdje treba imati, da će imati taj jedan širi pristup, sve strani, znači, stručnjaka, različite struke ljudi, razumete? Ja, ono što mogu sigurno da tvrdim, niti Aleksandar Cvjetić, niti Dinko Knežević, niti ovi drugi profesori koji dolaze kod osumisije, nisu bili apsolutno kandidati, niti na jednim izborima.
izborima, niti apsolutno niti za gradonačelnika, niti za premijera, niti za predsjednika. A dajte da napravimo, pokušamo da napravimo taj tim. To je jedna ozbiljna razlika, znate, to je ozbiljna razlika. Ja recimo kad slušam tu, govorimo o tim, ali nema tu mnogo. Imate tu par odabranih njihovih stručnjaka koje oni citiraju. U stvari, pa slušajući Skupštinu, mi vidimo čija pisma oni zapravo i čitaju. Pa verovatno bih njih introdirali zapravo, injektirali u sve to, je li tako? Dobro, ajde da pokušamo. Ajde, pokušamo. Ali, ajde za kraj, da mi kažete kako to u praksi izgleda. Ko okuplja taj? Ko će da pokrene ako se ne čuju? Ako smo se toliko podelili da neće niko jedni druge da čuje? Prvo spusti tenzije. Da se ne etiketiraju ljudi. A juče smo slušali mnogo šta da je mene bilo došlo da pobegne skupština. Verujte. Ne mogu da slušam više to. I izlazio sam često, ako ste vidjeli, sedim gore u onome za onim stolem gore gdje je predsjedavajući. I dajte prvo da spustimo tenzije i da razgovaramo i da shvatimo, da pođemo od toga da je ovo nacionalni interes ovdje u pitanju. Zdravlje ljudi. Razumijete? I nacionalni interes, kad kažem tome, ok, eventualna ta materijalna dobit i tako da, šta se sve dobija? Hajde spustimo onda pa da razgovaramo. I dajde da vidimo da se angažuju ljudi zaista koji nešto znaju iz te problematike. Da oformimo taj tim, pa ćemo onda vidjeti. Ako kažete, on pošalje doktora kulture, pa kažete, on nije on kvalifikovan, zato kažete. Hajde da ljude za koje ne može niko reći da su politički ostrašćeni. Ako ozbiljno pristupite tome da uradimo nešto kako valja, nećete se ni usuditi da pošaljete doktora kulture. Pa naravno, nikova, jer će to biti sramota naša, oni koji predlože tako. Svako će gledati da pošalje, da bi sebe prezentuo svoju političku opciju nekog kvalitetnog stručnjaka koji će njegova prezentovati. Evo, ja mogu samo da kažem na kraju sledeće. Dakle, ja sam se oduševio sada od gospodina Janjića što ovo se izgovorio. Mi uopšte ne bismo došli sada do te ideje i teme o toj nekoj grupi gde bi činili profesori jedna i druga strana. A se postavlja pitanje da je ovih 127 ljudi koji su bili protiv kliknulo taster za, da li bismo uopšte mogli da dođemo do ove ideje da se napravi jedna nezavisna komisija profesora i jednih i drugih? A može, što ne može. Ne bi mogla nikakve zabrane istraživanja, a kamoli eksploatacije, a tu govora pogotovo kulturološkog, apsolutno da nema. Ja mislim da se slažete sa time. Nije posljednje pitanje. Imam, juče je Vučević, premijer, razgovarao sa ovim podsekretarom za ekonomski rast, energetiku i životnu sredinu Fernandezom, o ekonomskim odnosima dve države i čuli smo ovaj 1 gigavat će biti potpisan sporazum da dobijemo struje, sad parafraziram i nemam ni vremena, pa žurim. I Fernandez je ocenio da Srbija vodi odgovornu ekonomsku politiku, dodao je da ulaže u energetski sektor, da ima i mere strategije usmerene ka sprovođenju zelene agende. I sad mene interesuje, cela priča oko litijuma, ne kod nas, u svetu je da bi se prešlo na tu zelenu, na tu čistu agendu, da bi smo uradili, nama za ekologiju zapravo treba taj litijum. Da bismo bili što bolji u ekologiji, treba nam taj litijum. A mi se sporimo da li će on ekološki i zdravstveno da nas potruje. Problem je ono dok dođemo do litijuma. Ali preskačemo. Ne u rudarenju, ne u vađenju rude litijuma, nego u njegove preradi. O tom tu je problem. Da obezbediti tu, da li se tu može obezbediti bezbedan proces. I to će biti osnova za održivu ekonomsku politiku zemlje u budućnosti i naša i svih ostalih. Ima li zelene agende bez rudarenja litijuma? Pitam vas obojicu, obećavam posljednje pitanje. Nema. Ukoliko želimo u potpunosti da pređemo, s time da ja sam tog stava da mi u potpunosti ne možemo, mislim ne bi trebali da pređemo skroz ka toj zelenoj agendi. Zašto? Kad govorimo o solarima, kad govorimo o vetrenjačama, dakle, to su izvori energije koji ne zavise od nas, zavise od samog vremena. Bitno je koristiti i ugalj i bitno je koristiti vodne resurse. Ono što je dobro, što Srbija dobro sagledava geopolitičku situaciju, gradi gasovod ka Makedoniji, imamo naftovod ka Mađarskoj što se gradi, imamo interkonektor što se tiče Bugarske, imamo ona Janaf koji ide prema Hrvatskoj, dakle, pogledajte, jedna mala država, zapravo velika država, na sve četiri strane sveta grade te, što kažem, žile kucave
živice, da li gasovode ili naftovode, da ne bismo zavisili tačno od jedne zemlje. Kada govorimo o litijumu, da znamo da se vetrenjače i zapravo ponajviše određeni dijelovi vetrenjače zapravo i rade od samoga... Čekaj, vi beše iz Ruske stranke, da? Molim? Jeste vi beše iz Ruske stranke? Koju god želite da uzmete, ja govorim sada slušno. Zanimljivo mi je ovo bilo kad ste rekli da ne zavisimo od jedne zemlje. Ne zavisimo ni od jedne zemlje. I moramo da znamo kada govorimo o Rusiji, marta meseca ističe gasni sporazum sa Ruskom federacijom. Bitno je njega očuvati na tih 300 i nešto dolara po 1000 kubika. Ovo sam pitao kao pošalicu, vratite mi se na ovo što ste pričali. Pričali smo o tome sporazumu juče. Znači, ne gubite vreme, završite ovo što ste rekli. Što sam sprekinuo, izvinjavam se. Da, vetrenjače kao vetrenjače, delovi se rade od samoga litijuma. Tako, ako govorimo o toj zelenoj tranziciji, da, on je nama potreban. Još u mnogo čemu govori, i žao mi je samo, što često se spominju samo baterije i automobili. Vi imate tu i staklarsku, i hemijsku industriju, i farmaceutsku industriju. Evo recimo, ja od Antonijevića, koji je ginekolog, znači prosto lekar, ja sam jedva izvukao da kaže da koristi se i u farmaceutskoj industriji. Koristi se u većini lekova i matelita. Pa naravno da se koristi, sve je tu u redu, to je dobro, razumete, i niko ne spori o tome, razumete, kad govorim o tome, svakako imamo u vidu odgovornost pred budućnost. Nemoj da mi postane neko 20-30 godina, aha, šta si govorio, bio protiv toga. Niko nije protiv toga. Pitanje je samo tehnologije, procesa. Da li je... Ali sad ste me opet zbunili, gospodine Janjiću. Sad ste me opet zbunili. Kažete, niste protiv toga, a glasali ste juče tako... Pa u ovakvim okolnostima sada dok postoji veliki rizik... Ali što niste sačekali, evo treći put pitam, što vi kao tako jedan miran, razborit čovek niste sačekali ovih 20 meseci, još kažete, ne žuri se nigde, što ne sačekaste da sve imate? A što... A sad neću da imenujem jednu ili drugu stranu. A neće niko da sačeka. Zaoštren su strasti. Meni se jako svidjelo vaše izlaganje u Skupštini, zato vas pitam. Bilo je razborito, bez ikoga da ste etiketirali. Naravno, pa uvijek se čuvam toga, da. Ali opet mi nije jasno što niste sačekali i vi. Nisam ne odlučio, samo moj glas. Moj glas je jedan. Razumijete, svakako da je trebalo i s jedne i s druge strane. Ali ja vam rekao, ja prenosim iskustva sa terena. Svako po na osob treba da bude odgovoran. Naravno, ali kažem, žuri se i sa jedne i sa druge strane. Ja vam prenosim utiske sa terena. Tamo se već ponašaju kao da je doneta odluka o rudarenju. Razumijete, a zašto dok nije još sve urađena ova studija o bezbednosti i tako dalje. Dakle, da se sve... Niko nije donio odluku, niti o rudarenju, niti išta. Pa nije, ali ja... Pa otiđite u Loznicu, pa ćete videti da se već oni ponašaju kao da je doneta odluka. Rekao, urađeni si to puto i pokušavaju da dovedu se tamo šta sve drugo otkupljeno, 409 parcela zemlje otkupljuju i dalje od ljudi i tako dalje. Razumijete, oni se ponašaju kao da je već doneta odluka. Ja sam odušeljen što je Dubravka Đedović, ministarka, iščitala one ugovore i što se tiče Zlatka Kokanovića i što se tiče samih Petkovića. Dakle, to je, ja sam znao za to od ranije i to jeste tako, ovaj se nije složio po pitanju cene i hteo je cijelo imanje da proda, a oni su hteli samo ono što ide u eksploatacijono polje što ulazi, a ovaj drugi roditelji su mu prodali. Ali tu mora nešto da kaže, stvarno ne znam te ljude, ali malo mislim da je neumesno koristiti tu činjenicu da je neko prodali, jasno, mnogi su prodali, mislim, 409 parcela je već otkupljeno, razumete, i sad ne može se sad na bazi toga. A sad neki su ljudi, Rio Tinto, Rio Sava, njihova čerka je kupila te parcele i sad mi moramo da pristavimo. Ne moramo, razumete, jer ima nešto što je iznad pojedinačnih interesa, to je opšti interes naroda. To treba uvijek imati u vidu. Jako je bitno onda apelovati da, pošto udruženje građana Nedamo Jadar, koji vode generalno i Kokanović i ovi, objave od sinoć, kaže, ovo je objava rata. Onda već ako govorimo o tome, o dijalogu, mislim da ovakve postovi stvarno ne smije razgovarati i treba sačuvati razum i mir u narodu, to je najvažnije. I da vas poslušaju ovo što ste pričali, da se odmah oformi grupa, tim, kako god da ga nazovete sa stručnjacima, pa nek svako da najbolje, pa da vidimo... Da razgovaramo kao ljudi, a ne nadvikivanje. Pa da se čujemo, pred sve. Mnogo vam hvala na razgovoru, na analizi. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.